це свята. Та солодкий. Та дозова. Та тетка. Та і то автоплік. Та рета землі. Та і собака. Та й камера. Та й камера. То не то єдна жена, яка краде 900 жінок, і ніка не слушаю. Како мислиш краде? Краде 900 кіш. Па зашто краде дєцу? Зато што ка су злачаста. Але ти нікад не си била злачаста. Нікад, нікад. Да ли знаш неко дієте кое је злачасто, па га баба рога отела? Не знаш? Pa neki dan sam se sanjao babaroge. Pa šta ti je rekla u snu? Nije mi rekla, bila je u odmaru i onda otvori, gasi, pali svjetlo i onda, i onda se otkrila iz odmara pa me pojela. Zapravo to ti je životinja koja živi u zoološkom vrtu. U zoološkom vrtu? Da. A da li ona može živjeti u Bihaću? Pa ne smije se ulaziti zato što onda zapravo može pojesti nekog ljuda, pa onda mora neko voziti zebru u bolnicu pa da izvadi čovjeka. Tu je jedna životinja što te golica. Golica? Kako te da. Golica? Pa ona škakiva i kad se popne na tebe, onda što ti vrtiš i smiješ. Zebra je ona crno-bila. Jelka je drvo za novu godinu. I kako izgleda to drvo? Veliko. Veliko. Šta se nalazi na tom drvetu? Možda snijeg. Kako? Snijeg. Snijeg. Mm-hmm. Šta još može biti na tom drvetu? Ukrasi. Kakvi su ukrasi? Veliki. Ma neki ukras stavljaš onako neke kuglice i to stavljaš. Jelka je to kad bude Božić i onda postaviš je to neko drvo. Jelka to ti je za Božić koje staviš i onda kada dođe Božić, onda ti Deda Mraz dođe pa ti pokloni ono što želiš. Žmigavac je ono što ovako trebaš jednom stisnuti ga i onda to možeš skrenuti. Pa zašto stisnemo to? Pa zato što ga moramo skrenuti. Ako ne stisnemo, onda ne znam, onda ne možemo skrenuti. To je kad hoćeš skrenuti na nago. Žmigavac je, može biti na altu i na ovako oko možeš isto. Kako oko? Pa ovako. Što je to bilo sa tvojim okom? Pa to, ono što si rekao. To je bio video. To je bio te sveta. To su notke. To je duzova. To je tetka.